Danas nam je skroz drugačiji video, bukvalno nemam ideju kako da odradim intro. Dobrodošli u video gdje ćete svi danas da upoznate, značite sve kako je izgledalo pre YouTube-a. Okej, ljudi, danas radimo kao što vidite Draw My Life, ili ti ja crtam svoj život. Ovo nikada do sada nisam uradio i ovo je ujedno i rođendanski specijal, znači danas mi je rođendan, ljudi, 30. avgust. Inače danas punim 18 godina, tako da ovo će biti jako specijalno. Dakle, ovako ljudi, sve je počelo tog dana 30.8.2000. godine, kada se Dex rodio. Da, kao što vidite, ovo je Dex i fuck, nikad nisam znao da crtam šake, to je jedna najgora stvar kod mene. Ovo što bi na levoj ruci, da, to su prsti, samo nemojte da pišete u komentarima, nemam pojma da crtam šake, okej? To sam ja, ja sam se rodio i prvo što sam izgovorio kada me babica uhvatila je i... Pozdrav svima ljudi, moj ime je Dejan. I evo svojim kao što vidite, da. To je baš ono što ona rekla i bila je sezona WTF šta se dešava. Okej, šalim se, vjerovatno sam vrištao toliko da je cijela bolnica čula da sam se rodio. Ali, okej. I evo mali Dex je odlučio da krene kući i snimi novi video za sutra. Evo ga lagano ulazi u auto. Ovo je bukvalno krompir, ovo nije mali Dex. Jer kao što i svi znate, snimam svakog dana, tako da ne smije da se promaši ni jedan dan snimanja, očigledno. Okej, pre svoje treće godine nemam ideju šta se dešavalo, jer sam bukvalo bio IQ nula da zapamti, znači ništa se ne sećam faktički, samo iz priče. Okej, sećam se jedne stvari. Znači, bili su neki čipi kao, čini mi se, kroasani s eurokremom koje sam obožavao. Znači, ja sam bukvalo jedino to jeo. U svakoj keci je bio neki magnet i ja sam ih čuvao, znači mislim da mi je bukvalo ceo frižider bio izlepen magnetima iz ovih kroasana. I kao što vidite, ovo ovde je prodavnica, sa jedne strane je hleb kuje, pun sa druge strane su kroasani gde nema uopšte nijednog kroasana, jer naravno Dex ih je sve pojeo. Okej, idemo dalje, godinu dana kasnije, 38.2001. Dakle, Dex je ovde u svojim kolicima i kao što vidite ima toplo na rustima, da. Ima temperaturu za svoj prvi rođendan. Najbolji prvi rođendan ikada. Dobre, svi su se zabavljali, bukvalo svima je bilo cool, dok sam ja sedao i fazom plakao. Okej, znam da su mi pričali da sam mrzeo da spavam. Znači, ako bi me neko stavio u krevet, kontam da bi onako sam izašao, čak i ako nemam pojma da hodam, da, izleteo bi iz kreveta. Nisam hteo da spavam, očigledno. I sad svi se zove kao, čekaj, kako si spavao? Dakle, ovako, jedino kako bi zaspao i ako bi neko gura u kolicima po nekom hrapovom putu, po puno rupa, ali da, tako bi jedino mogao da zaspim. I da, kao što vidite, ovo je desno, je moja mama iz fazona, okej, kako god, samo nek spava. Zato vjerovatno sada gdje god putujem, ono, u autu čim sedem, nema me. Znači, možete da mi radite šta hoćete, ali ja ću spavati u autu lagano. Okej, mali Dex je malo porastao i bilo je vreme, naravno, da krene u vrtić. E sada, ima jedna reč koja će opisati bukvalo moj početak u vrtiću. Hoću kući. Ali to je sve bilo samo prvih par dana i plaćem prvih pola sati, onda uopšte zaboravim gdje sam i bude mi lepo, nastavim da se igram i kao da sam kod kuće, ali da, to je bilo tih prvih pola sata. Ali, ima jedna stvar koju sam mrzeo i koju i dan danas mrzim. Hrana u vrtiću. Fuj! Ne znam da li je neko od starijih probao tu hranu, verovato ne. Dobili smo neko jelo, nemam ideju, znam da ga i sad ne volim, ne znam ni kako se zove. Znači, sećam se tačno, jednostavno nisam htio odjedan, probao sam i nije mi se svidalo. Ali onda su vaspitačice bili su zona, jedi, jedi, moraš da jedeš, jedi. Dex se ispovraćao po sred tanjira, mislim šta su očekivali, bukvalo su me terali na silu da jednom, nije mi bilo dobro, bukvalno. Okej, iznervira se svaki put kada ispričam tu priču, idemo dalje. Dakle, mali Dex opet malo raste i odlazi u predškolsku grupu, jej! Ne znam odakle mi ovo, ali hteo sam da postanem novinar, znači to bi je bukvalo bilo top 5 stvari koje želim da radim u životu i ona je bila prva. Hoću da postanem novinar. Naučio sam da čitam i pišem fazon još pre škole, ne baš sve, ali kao znao sam od prilike. I sjećam se tačno kako sam satima pravio svoje novine, ne znam ja čemu, pisao sam neke rano stvari, crtao sam gluposti, baš sam se trudio, onako imali su čak i korece novine, baš su izgledali kao prave novine, okej? Vidite sad ovdje malog Dexa koji bukvalo sedi ovdje, blaza stolom satima i satima i pravi neki magazin, šta god bilo. U ovo vrijeme sam dobio Segu i tu sam zavolao igrice maksimalno. Imam osjećaj da je tu apsolutno sve počelo što se tiče mene sad. Tačno se sjećam kako sam odlazio kod komšinice koja je tada imala računar i ja sam bukvalno na računar gledao kao na najveću svetinju u životu, kao nešto što je jednostavno nedostižno, nešto najbolje, nešto najveće. Da, vidite mene kako se čudim kompjuteru kao da je nešto najbolje na svetu. Pazom, davala mi je računar, nemam ideju šta sam radio, crtao sam u Paintu vjerovatno. Najveći san mi je bio u stvari da imam svoj računar i dobio sam ga kada sam imao nekih 8 godina, tako nešto 7. Tada su bili jako aktualni roleri, znači ne znam da li je to kod vas bilo, ali kod mene previše. Znači svako kog sam poznavao je imao rolere i vozio ih je konstantno, osim Dexa, koji...
nije imao rolere. Moji roditelji su bili u početku skeptični što se tiče rolera, jer kao bio sam najmlađi u celom društvu u kojem sam bio mlađi od svih. Oni su se svi vozili i ja sam uvijek bio tužan što nisam mogao sa njima. Jer malo je rizik dati toliko malom detetu da vozi rolere, zar ne? Bio sam najsrećniji kada sam ih konačno dobio i bukvalno sam 90% svog slobodnog vremena provodio vozeći se rolerima, znači niste svesni koliko sam ja u stvari provodio vrijeme vozeći se rolerima. Kao padao sam, lomio sam se, ali sam ipak nastavio i vozio i radio trikove i sve, ali okej, idemo dalje. Znači, obožavao sam da prankujem ljude. To mi je 100% i danas ostalo. Znači, jednom sam vozio bicikl po dvorištu i odglumio sam kako padam sa bicikla toliko dobro da su svi koji su sedli napolju bukvalno umrli od straha, osim jedne žene. Da, to je bila moja mama. Svi su potrčali ka meni da vidi šta se dešava, ali jedine ona znala da prankujem i da je to opet jedan od onih fazona gdje natiram ljude da pomisle da sam nešto uradio čudno, ali u stvari se ništa nije desilo. Nikada nije padala na moje fazone i uvek je znala kada se zezam, a kada sam ozbiljan, tako da nju nikad nisam mogao da prankujem. Fuck. Ali okej, prankovao sam ostale ljude, u redu je. Kada smo već kod glume, pretvaranja i prankova, krenuo sam na dramsku sekciju, znači najviše sam volio kada sam sa mamom odlazio na predstave. Scena me uvek privlačila i bukvalno sam oduvek želeo da znam kako je to biti na sceni, da te svi ljudi gledaju, da ti radiš nešto, da se svi smeju kada ti uradiš nešto. Upisao sam se eto konačno na dramsku sekciju posle ne znam ja koliko odgledanih predstava, ali konačno sam se upisao, bio sam previše mali da bi išao pre toga. I pazite šta, dobio sam glavnu ulogu u predstavi. Mada ja nisam imao ideju šta to znači. Vjerojatno sam najsrećniji bio kada smo probe imali u pozorištu, jer smo inače imali u biblioteci, zato što nekad je bilo zauzeto, nekad nije. Ciman je jednostavno otići sa 30 dece onako u pozorište i imati probu, ali ja sam bio presrećan kada smo bili tamo. Ja sam toliko volio našu predstavu da sam svačiji tekst znao napred. Znači svi su bili onako, okej, znali su svi tamo vamo nešto, ali svaki put kad bi neko zastao, šta mislite ko bi uleteo? Da, naravno, Dex, znao sam svaki tekst. Posle baš dosta probi i vežbanja, imali smo turneju po bukvalno cijeloj Vojvodini. Tu sam se baš opustio na sceni i jednostavno sam imao najbolje vreme svog života. Putovali smo do baš dosta gradova, sela, znači nema gde nismo bili i gde nismo imali predstavu. I apsolutno su nas svi zvali da nastupamo. Čak se sjećam da smo bili jednom na ekskurziji u Vršcu, kada je autobus došao po nas koje smo glumili. Bukvalno kao, e, imate nastup, ajde, kao, ajmo, idemo. Tako da smo bukvalno iz hotela sa ekskurzije krenuli na naš nastup koji ne znam tačno u kojem je gradu bio, ali znam da nije bilo toliko blizu Vršca, tako da to je bilo baš cool. Toliko je bilo ozbiljno, eto da shvatite otprilike. Okej, moj tata je oduvek svirao gitaru, znači htio je da me nauči neke osnove i na početku ja sam bio onako nezainteresovan, ali sam također bio isto kao što da ne, ajde da probam, jer kao što da ne, očigledno. I bukvalno dva dana kasnije posle sviranja, kad sam naučio svoju prvu pesmu, ne vjerujete koliki je to dobar osjećaj, tražio sam odmah da mi se kupi gitara. Naravno, nisu mi odmah kupili, svirali smo na jednoj, ali svakako bilo je jako, jako dobro i baš mi je bilo zanimljivo da učim nove stvari. Tako da sam počeo da slušam rock, metal i taj žanr muzike. Znači, slušao sam Guns N' Roses, AC/DC, Metallicu, ali omiljeni band koji sam bukvalno obožavao je Green Day. Meni je najveći san bio da postanem rock zvezda, znači vi ne verujete koliko sam ja želeo da stojim na bini, da sviram gitaru, da me gleda 550 milijardi ljudi, znači to je nešto što sam jednostavno želeo previše. Ja kada nešto želim, baš radim na tom i znam se apsolutno, dam svoj maksimum da dođem do cilja, pa sam tako sam počeo da učim. Bukvalno kada je tata bio na poslu, ja sam sam učio pesme koje sam tada slušao, tako da sam otišao na Google svakog dana i kucam ime pesme i pored imena kucam lesson, iskoči neki lik na YouTube-u koji ti pokazuje kako da sviraš riff iz te pesme, jedan deo naravno, i svaki put sam učio te stvari. Znate li vi koliko sam ja riffova znao da sviram? Ok, jednog dana mi se drug javio sa kojim se nisam baš dugo čuo i pitao mi iz fazona, e brate, igraš možda Minecraft? Ja kao igram sa bratom, pa možeš igrati sa nama. Ja sam bukvalno ušao možda dva puta u tu igru i ja sam kao, okej, ajde, mislim što da ne probam. Rekao mi taj drugar da dodam njega i njegove brata na Skype kako bi se mogli naravno zajedno igrati. Ja sam taj ceo dan, bukvalno od kada sam se probudio do večeri, probao sa njima na Skype-u, igrali su Minecraft neko preživljavanje, nemam ideju šta, ali meni je to toliko zanimljivo bilo, ja ne mogu vama da opišem. Tada sam ja za YouTube uveliko znao i učio sam preko YouTube-a da sviram, ali jedno sam ukucao Minecraft i našao sam kanal pod imenom The Imperial Craft koji su snimali tada Minecraft
fazon jedini u Srbiji. Možda čak jedini na Balkanu, nemam pojma. Ali ja sam tada pratio njihove preživljavanje. Oni su naravno snimali Minecraft preživljavanje i tu sam zavoleo igricu. Počeo sam aktivno da ih pratim naravno i sebi sam rekao definitivno, ovo moram početi za svojim drugarima. Znači, rekao sam, moram snimati za YouTube, ovo je nešto što ja želim da radim do kraja svog života. Ovo je previše zanimljivo. Ok, kada sam počeo sa snimanjem u školi, apsolutno niko nije znao, ali također ja nisam krio ni od koga. Čak sam i delio na svom Facebooku gdje su me svi ono iz škole imali za prijatelja, tako da dosta njih je čak i vidjelo kao kad sam delio videe, ali niko nije bio zainteresovan, svi su bili sezono ok, snima za YouTube. To je bio, čini mi se, 7. razred osnovne. Počeo je baš lepo za to vrijeme da mi raste kanal, ali se našao jedan ili možda dva lika, tako da što par njih se našlo u školi koji su bukvalo kao svaki put kada bih prošao pored njih na hodniku, bili su zonu, evo ga oni Dex Rock na YouTube, može autogram. Fazon, svi oko njih su bili sa zona, daj brate, ok, ono smaraš, aj čuti. Dok me to uopšte nije pogađalo, imao sam podršku ostalih, tako da nisam ni planirao da uopšte prestanem da snimam. Naravno, nastavio sam i jedva sam čekao da stignem kući iz škole da mogu da se čujem sa društvom na Skype-u i da igramo naravno Survival Games, da snimamo i sve to, znači obožavao sam snimanje na YouTube-u. Mali Dex više nije mali, ok, mali Dex je sada postao dosta velik i krenuo je u srednju školu, zar već? Znači, ja sam u srednjoj školi imao oko 10.000 subscribera i to nije bilo toliko mnogo. Bilo je ok za to vrijeme, to je bio moj prvi razred srednje 2015. čini mi se, i nisam uopšte očekivao da će me iko znati u školi, ali kada sam prošao hodnikom prvi put, par njih me prepoznalo, čak i jedan i prišao da se upozna sa mnom, tako da dobio sam baš pozitivne komentare od svih iz srednje škole, svi su me podržavali i sve bilo sasvim ok, nisam mogao da vjerujem da će me neko znati u srednjoj školi zbog mog YouTube kanala. Ok, ja sam shvatio ozbiljno negde YouTube u drugom razredu srednje škole i tada sam počeo baš aktivno da snimam, baš sam onako izbacivao maksimalno najbolji kontent koji mogu. Moji videi su se baš dosta odvajali od svih ostalih Minecraft YouTubera tada. I eto, bio sam na neki način drugačiji što je dosta njih primijetilo, tako da sam prešao, čini mi se, 100.000 subscribera 2017. Fuck, kad sam prešao 100k. Kad god da sam prešao 100k ljudi, jednostavno najbolji osjećaj je bio na svetu kada mi je stigao Silver Play Button. Imate taj video na ovom YouTube kanalu, naravno. I u međuvremenu sam upoznao Bokile, znači Bojan, vjerovatno ga znate iz mojih vlogova, koji mi je pomogao da zajedno pokrenemo Rockfam Shop. Znači dexro.com/shop, svi znate da imam svoj shop sa majicama. Ok, ispravka, sa najjačim majicama, sa najjačim rančevima, ljudi. Ukoliko se spremate za školu i još uvijek nemate ranac, idite na dexro.com/shop i tamo možete naći najjače rančeve na svetu, bukvalno. Previše sam ponosan na taj shop jer smo gradili previše dugo. Zajedno sa Bojanom smo napravili Dex Rock Show na koji sam još više ponosan. Pogledajte šta smo napravili, ljudi. Svi vi koji gledate ovaj video ste mi omogućili da živim u svom nekadašnjem stulu, znači ja sam bukvalno sanjao o ovome. Uvek sam voleo scenu i nastupe ispred brda ljudi i to ste mi također omogućili kroz Dex Rock Show na kom je bilo baš puno ljudi. Hteo sam da postanem YouTuber sa najjačom porodicom i gledaocima koji će uvek gledati moje videe. Baš ono šta god si imao, također smo i to uspjeli, znači ja ne mogu da verujem. Sada kada pogledam sve što sam želeo kao klinac, sve sam ostvario. A to je sve zahvaljujući vama, tako da jedno ogromno, najveće, ne znam ni kako da kažem, ali najveće hvala. Znači Rockfam razbija se rastom, trenutno smo na 630.000 subscribera, 640, tako nešto. Ali znam da će Rockfam stići kad tad do milion subscribera. Ako imate neki cilj, ljudi, trudite se dok god ga ne ostvarite, a kada ga ostvarite, osjećat ćete se najbolje. Znači, bukvalno najbolje nego ikad u životu. Ja se sada nadam da sam vas motivisao da radite ono što volite i da ne slušate tuđe mišljenja. Jer da sam slušao tuđe mišljenje, danas nikada ne bi bio gde sam, tako da to je to. Hvala vam puno i mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!